102 Mačvana svojim potpisom danas je podržalo Narodnu inicijativu za trajnu zabranu istraživanja i rudarenja litijuma i bora. Ova akcija ima za cilj da ukaže na opasnost za zdravlje svih građana Mačve ukoliko dođe do realizacije projekta. Ovo vam je prilika da pokažete svojoj deci šta im ostavljate i da Srbija nije na prodaju. Prikupljanje potpisa za podršku izmenama Zakona o rudarstvu i geološkim istraživanjima, koje je predložio tim Kreni promeni, u Bogatiću su sproveli članovi Udruženja Ekološko-edukativni centar Mačve. Ajde, možda od vas, nije od vas.